J'ai perdu mon pauvre Coco, Coco mon chien que j'adore, tout près du Trocadéro. Il est loin, il court encore, je l'avoue. Ja beskrajno cenim i poštujem tu izuzetnu ženu kao što je Coco Chanel, koja je toliko mnogo učinila za svet uopšte, a za nas žene posebno. Mene je zanimalo da napravim predstavu o ženi, a ne o modi, o ženi koja je promenila odnos muškaraca i žena, koja je oslobodila ženu i koja se borila da žene ne budu izdržavana bića, ono što bismo danas rekli sponzoruše. Zajmila sam od Coco Chanel crnu i belu boju. To najčešće nosim, a pogotovo kad se slikam za televiziju. To mi se nekako učinilo kao dobro, dobar izbor. Za mene je to bio jedan zanimljiv izazov i zanimljiva priča da prosto napravim nešto novo i neki iskorak u pozorištu. Od nje sam pokupila, da tako kažem, da se oblačim što jednostavnije, iako je to bilo meni svojstveno i ranije. I često su mi drugarice govorile, kad se otvori tvoj ormar, sve je tako crno-belo i sve isto. A nekako mi je Coco Chanel potvrdila da je to u stvari pravo. Ono što mislim da je etično kod svakog autora je da prati to što su nekada radili ljudi i da je potrebno da pogleda jedno trajanje mode. Moda je jedan trajni proces koji u sebi nosi i neke istraživanja i priče. Tako da povremeno ne mora to da bude samo Balenciaga, može da bude i neki potpuno treći autor koji vas inspiriše. Ovo je predstava koja je pravljena za Dom Jevrema Grujića, za naše divne prijatelje Šećeroviće, Coniće, Grujiće, i želimo da ovako ostane, da bude u Beogradu ovakav izgled predstave. Mi ćemo sigurno imati gostovanja, a već 2. decembra igramo ovu predstavu na festivalu Zlatni vitez u Moskvi. Sudeći po onome kako interesovanje postoji, istina za 40 gledalaca, moram to da kažem, ali s obzirom na to u kakvom se ambijentu nalazimo, s obzirom na to da posle predstave i zajedno popijemo po jedan šampanjac sa našom divnom publikom, sve to zajedno čini zaista ovu predstavu, ako smijem to da kažem, ekskluzivnom. Pozvani smo i u Rusiju, ponovo u martu, zatim u Hanover, to je grad gde se rodio moj muž, tako da sam presrećena da ću igrati pred svekrom i svekrvom. Eto, vidite kako je to. Jel tu postoji dodatne treme ili je možda to olakšanje jer će biti neko vaš u publici? Ne, to je dodatna trema.